naredil? Ja sam brza, reći. Šta će sekalj naredil? Ja sam brza. Da, da. Ja sam brza. Samo mi moraš prekreni da ti oko hoćeš da se sve ljulje. A ko je to sam stavljiv? Pazi na nju. Ajmo, next! Sad ću ja vikat, pa... Dođi! Dođi! Joj, baš si gladna, jel da? Baš si nam gladna. Super! Jel, ovo nam je trebao biti obrok u 12, ova kašica. Ali su nam u 12 dali mlijekecu, pa su rekli kad dođemo doma da si da dobe kašicu. Jel bi se uflekale, kakve bi bile za snimanje, jel da? Jel tak? Čekaj. To je tvoj tu? Mhm. Jedna dobra teta sa Raba nam je čak i perilicu poslala. Da mama ne mora naručno prati stalno flašice. Teško za kašicu, mi je to baš. Šta je to? Najviše za mlijeko i takve neke konkretne stvari. Ne i za kašicu. Da, znam. Carstvo imate. Aha. Carstvo imate. A da. Velike cure za veliko carstvo, ha?